Građani Srbije će od sada moći da lakše komuniciraju sa predstavnicima lokalnog parlamenta zahvaljujući aplikaciji Moj odbornik, koju je razvila organizacija civilnog društva Protekta iz Niša. Ova web aplikacija dostupna je i na telefonima sa Android operativnim sistemom. U prvoj fazi biće obuhvaćeno 20 gradova i opština u Srbiji. Ideja za ovu aplikaciju nastala je iz toga što mnogi građani zapravo ne znaju ko su odbornici u lokalnim skupštinama, a na sajtovima lokalnih samouprava često ne postoji ni spisak sa njihovim imenima, kažu u Protekti. Ova aplikacija omogućava svima koji to žele da na jednostavni način komuniciraju sa svojim izabranim predstavnicima. Najbolji način na koji građani mogu da saznaju šta mogu da očekuju od svoje izabrane vlasti jeste tako što će konkretno da komuniciraju svoje probleme prema odbornicima, konkretno da kontaktiraju direktno odbornike i kažu ovo nam smeta u našoj ulici, u našem kraju, u školi i tako dalje. Ipak, u Protekti dodaju da su imali i brojne probleme da od lokalnih samouprava dobiju podatke o odbornicima, dok iz Niša nisu dobili nikakav odgovor, iako su se obraćali mnogima. Zbog toga, projekat u prvoj fazi obuhvata samo 20 opština i gradova, ali se autori nadaju da će se taj broj vremenom povećati. Mi apsolutno nismo nikakvu povratnu informaciju od Niša. Pokušavali smo da dođemo u kontakt sa Skupštinom grada, bezuspešno, tako da prosto nadamo se u doglednom periodu da ćemo dobiti adekvatan odgovor. Autori aplikacije su istakli i to da su na konkursu Unapređenje komunikacije građana i organa javne vlasti posredstvom interneta osvojili drugo mesto za idejno rešenje. Prema evidenciji